Ja stvarno bih očekivao malo doslednosti od nekih ljudi. Pre svega sat vremena su tvrdili da smo bombardovani zato što smo sami krivi. Pa kako je onda Ramuš Haradinaj ratni zločinac ako smo sami krivi za bombardovanje, kao što ste ovde govorili? Naravno, slušali smo svakakve gluposti koje slušamo i slobodno vičite, dobacujte. To je muzika za moje uši kad vi vičete i dobacujete. Prvo, to znači da vas nervira, a drugo, da ste u dubokoj opoziciji gde vam je i mesto, a ja sam, kao što vidite, na vlasti. Pa slušam kako dobacujete, kako histerično dobacujete. Ministre, molim vas, ministre, ne možete tako da govorite. Ne možete, ministre, tako da govorite. Ne možete poslanicima govorite da histerično govore. Molim vas.